Počela je emisija izbacivanja, a Dušica Jakovljević je u studiju ugostila prijatelja Saleta Glumca, kao i Davida i Biljanu Dragojević, koji su došli kao podrška Dejana Dragojevića. Da li je moguće da niste bili od nove godine, pa moram da kažem da izgledate bolje nego ikad, rekla je voditeljka. Hvala, dobroveče svima. Znate kako? Kako je Dejan, tako sam i ja. On je bolje, tako da sam i ja odlična. Nasmejano je rekla Biljana. Januar je toliko stresan bio za nas, posebno oko srpske nove godine. To je bilo katastrofa, ali posle kiše uvek ide sunce. Tako se i kod nas desilo. Situacija se menjala iz sata u sat, ali trgao se. Sada sve radi kako treba, dodao je David. Veče srpske nove godine nikada neću zaboraviti. Par minuta pre incidenta okačila sam snimak na kome je veseo i srećan. Nakon toga potpuni haos, rekla je Dejanova majka. Da li ste se plašili novog zbližavanja sa Dalilom? Upitala je Dušica. Mislim da je to bila prekretnica. Slušala sam razne komentare. Mogu da tvrdim sada da 100% neće biti sa njom, odgovorila je ona. Gledao sam izlaganje Dalile, gde je sarkastično pričala o svemu. Navikla je da stalno bude uz nju i sada ne može da smisli sve ovo. On je presekao i opustio se. Sada je totalno hladan. Dugo mu treba da preseče, ali kada preseče, to je definitivno. Nema tu nikakvog povratka, naveo je Dragojević. Ona je njemu isprala mozak, bio je mlad i od vukla ga je kod sebe. Kako je ona govorila, tako je on radio. Svaka reč je za njega bila amin. Hvala Bogu, pa se otrgao. Videli smo koliko je manipulisala, jer nije znala šta će sa carem, pa je bilo sigurnije da Dejan bude tu. Danas ste čuli u ispovesti njegovoj kako govori. To je onaj Dejan koji je živeo sa nama, a onaj koga smo posetili u Beloj kući nije bio onaj pravi. Verujte mi, gde god da odemo, ljudi su presrećni sada. Najdraže mi je zbog mame, jer je svašta prošla, nastavio je David.